Evo kako se ja ratosiljam starih stvari. Konkretno, u ostavi sam imao puno stvari i rekao sam sebi najpre da isklonim ovo, godinama sam skupljao. E vidite, godinama sam skupljao ove sveske, ovo ono, kad sam bio u školi, nemam pojma ono. Evo ova stolica iz 1974. bre. I kakva je? Evo ova kreveta da mi keva spavala, bralin. Evo ovde, tu, da sam veš, što sam ono, visi kako je to. Užas. Užas. Veš. Ovo ti kao od pegle, a nema nogice. Jebeš ti to. Ova neka stara jakna iz 58. godine. Idi ovo, idi ovog staro, vi. Jebi ga. Ovo je pre Hrista. Bože, znaš ono, evo viš. Tako se i vi ratosiljajte stari stvari, ua stare stvari, kupujte novo, ovo staro bacite, šta će vam? Oslobodite ostavu, čovječ. Užas, užas. Ua stare stvari, ua. Sad sam oslobodio malo, imam još nešto, ono, znaš, ali, ono, većinom sam izbacio ono što mi ne treba. Tako da sam učinio dobro delo. Dobro delo. Viš, i ovo je sat koji ne radi, coć. Jebi ga, tako ti je to. Stare stvari. Ua, stare stvari. Ua. Viš kako to kad ono stane vreme, čovjek ni tamo ni vamo mora da izbaci stare stvari, da krene u životu, da mu se naš lepo desi. A viš kakva je ova mušema? Ova mušema je ono, katastrofa, znači ja držim tu mušemu, katastrofa, ono, mislim, viš kakva je. Da. Treba biti ovaj, zao, zao, kako si? Evo, ja izbacujem stare stvari. Ua, stare stvari, ua. Stare stvari, ua. Tako i vi, uradite nešto za sebe i za ekologiju, bacite stare stvari. Pobedio sam danas, materijalni svet, stare stvari sam bacio, ua, stare stvari, ua. Živele nove stvari, živele.